Dobro mi jutro, vi gledate jutarnji program. Ja sam Maja Nikolić. Lepom slikom smo vam poželeli dobro jutro, međutim za nama je jako teška noć. U Beogradu se noćas dogodilo jedno ubistvo, teška saobraćajna. Do Ane da vidimo kakvo vreme možemo da očekujemo danas. Ana, hoće li se nastaviti ova kiša koju vidimo da je od sinoć počela da pada? Što se novosti tiče, sve veći broj opština u Srbiji gde se budu pretražile ruševine u ovom mestu. Sa druge strane, prognostičari najavljuju i nove udare. Kolika je razorna moć tornada, u kojim delovima sveta se pojavljuju i da li smo mi na Balkanu pošteđeni od njegovih razaranja, to je tema o kojoj se govori. Policijska uprava u Kikindi odnedavno sprovodi akcioni plan za sprečavanje krađe Sektor turističke inspekcije vrši redovne kontrole. Jako vam lepo govore, zvuči sve to što kažete, ali i jako daleko. Hvala. Hvala Nenade na gostovanju u jutarnjem programu. Idemo do radija, do buđenja. Još jednom, dobro jutro. Dobro jutro, Maja, govorit ću. Jeste, u nedelju se nadamo da ćete od 21 sat biti uz RTS i na taj način ćete biti i uz decu kojima je zaista vaša pomoć potrebna. Mi ćemo sa naše strane vama pružiti mogućnost da porazgovarate sa ljudima sa kojima tu mogućnost ne biste imali inače. Dakle, nedelja, 26. maj, 9 sati, Teleton, još jednom na našem prvom programu. A mi idemo na našu TV poštu, na redu su vaše pisma. Vi ste nas pitali zašto se po glavnoj ulici u Vrčinu ne može voziti, a čućete i od koliko mostova je sastavljen Brankov most u... A mi idemo do Radio Beograda još jednom. Dobro jutro. Dobro jutro, Maja. Predstava u selekciji nacionalne drame i pozorišta, 2 predstave u međunarodnoj selekciji Krugovi i 1 predstava u čast nagrade, gde ćemo realizovati 20 programa, počev od jednog velikog međunarodnog simposija koji je posvećen temi pozorišta, odnosno pedagogiji i izvođenju. I na početku, kada sam počeo da radim selekciju, ja sam se plašio uopšte pozorištu u Zagrebu u režiji Olivera Frljića. Što se žirije tiče? To može možda... Prihvati i ono što ste vi odabrali, da sve prođe kako treba. Dakle, sve do 3. juna će publika moći da uživa u predstavama. Tako je. U zvaničnoj selekciji 8 predstava. Jedna se igra u čast nagrađenih, to je predstava iz Banja Luke. Što je zajedničko za sve predstave jeste da su, za većinu zapravo, da su uglavnom rađene po domaćem dramskom tekstu. Mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. A vi ostanite uz nas, vraćamo se za koji trenutak. Mi vam zajedno sa Kragujevačkom prizmom i ove srede poklanjamo digitalni... Otkud kovačko društvo kada pričamo o muzici? Nije malo, 20-ak vas je, tako ste mi rekli, a i muzika nije obična, pa da nam kažete nešto o tome. Rekli ste mi da pravite muziku i za radio, za televiziju, za advert. O kom žanru govorimo? Pa i dolazi sve iz jednog čoveka, tako da ih to na neki način povezuje. Je li to nešto što ste radili paralelno sa ovim poslom? Kako sam sebe odmarao radeći ovaj posao. A kažete pesme su lične. Koliko je lično kada pišete muziku? Znam da ste pisali muziku i za 2 filma. Da. Koliko je to ličan posao? Pa isto. Sve što sam... Da pomenemo još i ljude sa kojima ste sarađivali, zato što tu zaista ima, tu su neka od naših najpoznatijih imena, i Zdravko Čolić i Bajaga. Rekli ste mi da vam je saradnja sa Šabanom Bajramovićem ostala u posebnom sećanju. Lebi Sol. Orkestar Dejana Petrović jesu, da, vrlo su se rado odazvali i naročito... Radite sa prijateljima. A kažite mi, sada ćemo u jutarnjem programu da čujemo koju pesmu i da vidimo koju spot? Pesma se zove... Pesma sada. I bilo je ovo sve za ovo izdanje jutarnjeg programa. Mi se družimo ponovo i sutra ujutru i ja vam želim lep dan.